Lokalna samouprava u Merošini ustupila je opremu za video nadzor saobraćenih tokova policijskoj stanici u Merošini, pa su pre nekoliko dana kamere mogu videti na stubovima za javnu rasvetu. Vrednost ustupljene opreme iznosi 600.000 dinara, a izdvojena su sredstva od novčanih kazni koja pripadaju budžetu jedinice lokalne samouprave na čijoj teritoriji je prekršaj učinjen. Sprovedene aktivnosti su u skladu sa programom korišćenja sredstava za unapređenje bezbednosti saobraćaja na teritoriji opštine Merošina za 2014. godinu. Sistem video nadzora sastoji se od spoljašnjih kamera, opreme za bežični prenos video signala i ostale prateće opreme. Kamere opšte namene postavljene su na tri lokacije. Prva lokacija je kod predškolske ustanove Poletarac, gde je postavljena jedna kamera. Druga lokacija je kod benzinske pumpe, gde su postavljene četiri kamere, i treća lokacija je na izlazu prema Prokuplju, gde je postavljena jedna kamera. Sistem takođe omogućava i vizualni pregled situacije sa jednog mesta i obezbeđuje neprekidno snimanje i pregled materijala u cilju bezbednosti u saobraćaju i opšte bezbednosti.